Lepo vreme, publika i dobra igra na fudbalskom terenu Radničkog u Obrenovcu nisu bili dovoljni da se mreže zatresu bar jednom. Utakmica između Radničkog i Lokomotive završena je rezultatom 0-0. Teška utakmica za nas, jedan protivnik koji je motivisan, došao ovdje do svoj bod. Mi smo želeli da igramo posle Hajduka, jednostavno želeli smo da se predstavimo što bolje našoj publici u Obrenovcu, da postignemo što više gola, međutim u tome nismo uspeli, kao i na prošloj utakmici imali smo par izglednih šansi koje nismo iskoristili, jednostavno protivnik je bio veoma motivisan i na borbu i na želju i na srce je osvojio ovaj bod. U drugom poluvremenu Radnički je imao prednost, ipak nerešen rezultat neće se odraziti na poziciju Radničkog. Nema je neka stanja na tabeli, mi smo u vrhu Srpske lige. U drugom poluvremenu smo imali prednost igrača više, nismo uspeli da iskoristimo, imali smo dve, tri izgledne prilike, međutim eto nismo imali dovoljno sreće da pobedimo. Narednog vikenda igra se derbi u Zemunu, a ova nedelja biće u znaku pojačanih treninga.